Poštovana gospodo novinari, predstavnici medija, dobrodošli na konferenciju za štampu pred utakmicu 26. kola Jelen Super Lige Crvena Zvezda Rad, koja se odigrava 3. maja u nedelju od 17 časova uz direktan prenos na televiziji Arena. Sa nama danas na konferenciji za štampu pomoćnik šefa stručnog štaba Dragoslav Milenković, kao i kapiten Rada Brana Milošević. Očekivanja od predstojećeg duela izneće nam pomoćnik šefa stručnog štaba Dragoslav Milenković. Dobar dan svima. Pa mogu reći da ovu utakmicu sa Crvenom zvezdom dočekujemo na dobrom raspoloženju. 10 kola je prošlo za nama, imamo 7 pobjeda, 3 negativna rezultata. U istoriji, skorošnjoj istoriji Rada, jedan stvarno dobar rezultat, ne znam da li se u skorije vreme to desilo. Idemo da se nadigravamo, vrlo poštujemo ekipu Crvene zvezde, to je jedan od naša dva najbolja kluba, ekipa koja se bori za titulu u našoj ligi. Međutim, s druge strane, mi smo u ovom sezoni uzeli 21 bod, to je možda samo 2 boda ili 1 bod manje od Crvene zvezde. Imamo stvarno dobru ekipu koja je dobar spoj mladosti i iskustva. Imamo ekipu koja je sastavljena od internacionalaca i mladih reprezentativaca, tako da mislim da bi ovu utakmicu trebali iskoristiti, da iskoristimo da se pokažemo u najboljem mogućem svetlu, da se isprsimo i da pokažemo da ova ekipa Rada ima šta da prikaže u srpskom fudbalu. Pa mislim da je šef dosta toga rekao, tako da nemam puno toga da dodam. Igramo dobro ovog proleća, beležimo dobre rezultate, tako da idemo na njihov stadion tamo da se nadigravamo. Meni je jako žao što neće biti publike, što nećemo imati podršku naših navijača koji nas prate gde god da igramo. Tako da neki nefudbalski uslovi su tamo, ali dobro, mi ćemo dati sve od sebe da se pokažemo što boljem svetlu i da odigramo jednu dobru utakmicu i ja se nadam nekom pozitivnom rezultatu. Da li ima pitanja?